Posledná pesma, ktorú ću vám čítať, nosí náslov Stražilovo. Ona je napísaná 920. posle sudmovoga povratka iz Paríza na pútu Itálii uz putopise pod náslovom Ľubav u Toskany, koja sú posvetené moje ženy. Lútam još, vitak, sa srebrným lúkom, rastvetané trešne i záseda mámim, ali iza góra zavičajvec lútim, kde ťu smeh pod jablanovima samim da sa rámim. I ovde poletnje veče za mene je hladno, kao da dolinom tajno Dunav teče, a kde oblaci silaze arnu na dno i trepe uvi zelenila tvrda, vidim most što vodi nad vidikom u tešku tamu Fruškog brda. I mesto da se klanjam mesecu Toskanskom, što u reci rastvetan kao krin blista, znam da će ovog proleća zakašljati ružno i vidim vitak stas predamnom što se roni verno i tužno, senkom i korakom kroz vodu što zvoni u nebesa čista. I tako već slutim da ću skoro dušu sa svim da pomutim, i tako već živim zbunjen nad rekama ovim golubijski sivim. Poveo sam davno tu pognutu senku, a da sam to hteo u onoj gori, poznao grožđe, noć i trevenku i potok što sad mesto nažu borim. I tako bez tuge, oči su mi mutne od neke bolje duge, i tako bez bludi, na usnama mi gorka te ulost rudi. Lutam još vitak sa srebrnim lukom, rastcvetane trešnje i zaseda mamim, ali iza gora zavičajvec lutim, gde ću smeh pod jablanovima samim da saranim. Već davno primetih da se sve razliva, što na brda zidam iz voda i oblaka, kroz neku žalost tek mladošću došlom, da me ljubav slabi do slabosti zraka, providna i laka. Znam da mi u kosu pozori rumeno tamno i tuđa umorna ruka bledi sumrak prosu, a da veselosti mojoj čilo i pomamnoj dve zaspale, bolne dojke ne daju, da se glasnim krikom baci po trešnjama što mi ostadoše u zavičaju. I mesto da vodim pogledom zelenim kao pre reku što se sliva, da skačem kao mesec po gorama pustim i zažarene šume da potpirim, sad plavim i gustim snegom i ledom smešeći se mirim sve što se zbivim. I tako bez veza stiže me ipak rodna bolna jeza, i tako bez doma ipak će mi sudba postati pitoma. Ne, nisam pre rođenja znao ni jednu tugu, tuđom je rukom sve to po meni razasuto. Znam, polako idem u jednu patnju dugu i znam, pognuću glavu kad lišće bude žuto. I tako bez bola vratit ću se bolam voćkama naših polja. I tako bez mira patit će gorko mnogo šta od mog dodira. Već davno primeti da se sve razliva, što na brda zidam iz voda i oblaka i kroz neku žalost tek mladošću došlom da me ljubav slabi do slabosti zraka, providne i laka. Lutam još vitak po mostojima tuđi, na mirisne reke prileže, pa čuti. Ali pod vodama zavičaj već vidim, otkud pođoh, posut lišćem žutim i rasutim. I ovde rumen krina sa devojačkog rebra, ja zorom umorno brišem bez milina. A kad utopim čun mesečev od srebra u novo more, jutra i trave, sednem na oblak, pa gledam svetlosti što se po nebu iz moje strasti jave. A mesto svog života, davno živim bure i senke groznih vinograda, nastavljam sudbu, već i kod nas prošlu, bolesnu neku mladost bez prestanka tek rođenjem došlu, sa rasutim lišćem što sa groba branka na moj život pada. I tako bez groba, veselost je neka u meni rugoba, i tako bez tela duša mi je nevidljiva i nevesela. Jednog proleća i ja sam gorko znao da kroz svirale devojačkog rebra zdravlje daje mi grudi svoju grožđu krikom raskidao, nag na dnu neba opivši se zavičajem. I tako bez lica, na liku mi je senka jarca, trešnje, tica, i tako bez stanka teturam se vidikom bez prestanka. Lutam još vitak pod mostovima tuđim, na mirisne reke priležem pa čutim. Ali pod vodama zavičaj već vidim otkud pođoh, posut lišćem žutim i rasutim. Drhtim još, vitak, od reka i nebesa, milujem vazduh poslednjom snagom i nadom, ali svisnuću to i ovde slutim za gomilom onom jednom davnom mladom pod sremskim vinogradom. Za jedan blagi stas, što prvi put zaljulja višnje i trešnje poljupcem kod nas, i poskoči vidikom sa ritove i mulja, za društvom u što po vinskom mehu,
svelo lišće, rasu sa osmehom mutnim, preskaču ti prvi put potoke u smehu. A mesto svog života znam da po vidiku taj smeh rasuh nad svakim telom golim i nad zemljom ovom, kroz koju arno rudi pun zvezde i zraka, moj se šapac sliva u izmoždene grudi, jer se u proleću sve to opet zbiva svuda gde ja volim. I tako bez reči duh će moj sve tuđe smrti da zaleči. I tako bez traga rasuće mi ruka živa tela mojih draga, jer ljubav će moja pomešati tajno po svetu sve potoke i zore, ispustiti na život vedro i beskrajno i kod nas nebo i senku fruške gore. I tako bez zvuka smeh će moj padati sa nebesnog luka, i tako bez vrenja za mnom će život u trešnje da se menja. Drhtim još vitak od reka i nebesa, milujem vazduh posljednjom snagom i nadom, ali svisnuću to i ovde slutim za gomilom onom jednom davnom mladom pod sremskim vinogradom. Lutam još vitak sa osmehom mutnim, prekrstim ruke nad oblacima belim, ali polako sad već jasno slutim da umirem i ja sa duhom potamnelim, teškim, neveselim. I ovde reku jednu vidim pod svojim telom, da hladi laku srebrnu zemlju nepreglednu, a kad mi prospe trešnje po duhu obolelo mi kraj meseca i ovde zvezda zablista, vidim da je u ranom umiranju moja i tuđa mladost gorka i jedna ista. I mesto svoje sudbe, sa užasima novim, susrećen davni život, bolan i prozračan, a kroz ovu zemlju svilenu i prozivnu, čim uplašeno spustim devojačko telo, kroz maslinu mirnu vidim daleko opet lišće svelo i zavičaj oblača. I tako bez kretnje tuđinu poljupcem dižem u vetrove proletnje, i tako bez znaka dozivam golu dragu iz mekog toskanskog mraka. A prah, sve je prah, kad dignem u visoku i prevučem nad providnim brdima i rekom, i neizmjerno slabe sve te trešnje što se vuku sa mnom po svetu, sa zemljanim lelekom. I tako bez tame, duh moj sa mračnim voćkama pokrivam, i tako bez imena, istom žalošću milujem brda nevidjenim. Lutam još vitak, sa osmehom mutim, prekrstim ruke nad oblacima belim, ali polako sad već jasno slutim da umirem ja, sa duhom potamnelim, teškim, neveselim. Lutam još vitak sa šapatom strasnim, i otresam članke smehom prelivene, ali polako tragom svojim slutim, tišina će stići, kad sve ovo svene, i mene, i mene. I ovde bez boje tajne, nijedne voćke nema, nebesne one boje, gorke i beskrajne. A kad razgrnem doline rukama obema i otkrijem dna bez dana, srebrna i bela, na dnu je opet žalost, nejasna i laka, vazduhom kupanih voćaka i tela. I mesto srebrnih pruga, zabrežja i reka, susrećem kao usnu umorne misli svoje, a na trešnjama i mladim višnjama tamnu i dugu maglu što se svuda širi u život pred nama, gde se strast polako u umiranju smiri i čula upokoje. I tako bez reda, mladost uvija mirom snegova i leda, i tako bez puta moje milovanje po umiranju luda. A mir, svud je mir kad raspem što je bilo i priklonim glavu na ono što me čeka, na ceo jedan kraj, sa kog se vino slilo, i smeh i divna bestidnost daleka. I tako, bez mora, veliću život na zorama fruških gora, i tako bez pića igraću do smrti, skokom sretnih pijanih bića. Lutam još vitak, sa šapatom strasnim i otresam članke, smehom prelivene, ali polako tragom svojim slutim, tišina će stići, kad sve ovo svene, i mene, i mene.